Vladimira Zaharijeva iz Bosilegrada i Novicu Tončeva iz Surdulice Goran Ljubić, poznati kao Međarac, iz Doljevca spada u retke predsjednike opština koje na lokalnim izborima u posljednjih 10-15 godina osvajaju po 60% glasova, a neretko i dosta više. Gospodine Ljubiću, i Bosilegrad, i Surdulica, i Doljevac su i dalje veoma nerazvijene opštine. Plate su među najnižim u Srbiji, nezaposlenost je prilično velika, ali ljudi i dalje glasaju za vas. Čime ste vi zaslužili njihovu pa, povjerenje? Pa ovako odmah da vas demantujem, Doljevac nije po zaposlenosti i po tom nekom rangiranju više u tu vrstu opština. To se promenilo dolaskom Leonija. To se promenilo dolaskom Leonija. Trenutno u Leoniju radi 2400 ljudi, što znači ja mogu da vam dam tačne parametre na budžetu, odnosno na birovu opštine Doljevac. Trenutno mogu da kažem da oko 560 ljudi radno sposobnih postoje na evidenciji koji mogu da rade i postoje neki drugi ljudi na birovu koji koriste za knjižice i sve ostalo, a nisu u situaciji i radno sposobni da bi zasnovali radni odnos u takvu vrstu fabrike. Morate podhitno onda da žurirate podatke na sajtu. Podatak sa vašeg sajta je da 2.500 nezaposleno, a sa sajta Republičkog zavoda statistiku da je samo 1.500 zaposleno. Verovatno su to onda malo stari podaci. Pa ne znam kakvi su samo podaci. Samo da pitam, Leoni je otvoren pre dve godine. Pa Leoni je počeo sa radom i počeo sa tim punjenjem pre dve godine. Mi smo maltene izdali zadnju građevinsku dozvolu, odnosno upotrebnu, ne seća se kad je to bilo. Znači, i to je najveći uspeh opštine Doljevac po meni, odnosno zajedno sa državom, odnosno zajedno sa vladom Republike Srbije, tadašnjom kad je bila i sa tadašnjim ministrima. Prvenstveno mogu da i bilo bi red i bilo bi ljudski da pomenem i Mlađana Dinkića i Vericu Kalanović i tadašnjeg premijera, tad je bio premijer Ivica Dačić. I našlo se za shodno, našla se snaga, našla se, bila je verovatno i dobra volja da se pomogne jugu, odnosno opštini Doljevac. I opština Doljevac je dobila zeleno svetlo, sa Nemcima smo se susreli, mi smo dali zemljište, radili smo brzo i... Koliko sad ljudi radi u fabrici? Trenutno radi u fabrici oko 2400 ljudi. Od toga ja mislim da je oko 1.500 ljudi iz Niša. Ali na šta ste, kako ste vi dobijali izbore prethodnih godina? Nije bilo tolike, zaposlenost je bila vrlo mala, plate male. Pa ja da vam kažem, u osnovi, ja sam zatekao oko 2 miliona evra minusa, 630.000 budžeta za tu godinu. Koje godine, 2004. Pa da, 2004. godine kad sam došao i tu ima jedna anegdota kad sam ja rekao na jednom našem sastanku da ja imam rešenje, pitali su me saradnici, oni su očekivali verovatno da ja stvarno imam rešenje, onda sam te rekao ja idem kući, meni ovo ne treba, to prvog radnog dana i onda sam seo, malo je bila i šala, malo i onako i ozbiljno i onda sam seo sa saradnicima i trebalo nam je neke tri godine da postavimo stvari na svoje mesto i da dođemo u situaciju da možemo da radimo. Znači, ja ne osuđujem predsednike koji imaju jedan mandat zato što ništa nisu radili, verujte mi da treba pune četiri godine da postavite temelje da bi u naredne četiri godine radili. Svuda gde se menjaju predsednici opštine na četiri godine, niko od nas nije učio da bude predsednik opštine. I on se u hodu uči. Dobro, kada smo pripremali emisiju, pomenuli ste mi da su pripremi neke velike investicije u Doljevcu. Tako je. Investicije već traju. U Doljevcu se trenutno radi akvapark. Vrednost radova je oko 3 miliona eura. Možda nekih 50-60 hiljada eura manje od toga. I mi smo već očistili teren, iskopani su bazeni. I ja mislim da će početkom naredne nedelje da krenu betonski radovi, odnosno da sve to dobija svoje lice. Ali kad smo objavili prošle nedelje vest da počinje izgradnja akvaparka u Doljevcu, bilo je mnogo komentara ljudi zašto se to radi u predizbornoj godini, odnosno to će praktično biti gotovo pred lokalne izbore. Ja to tako ne razumem. Prvo, ako ti isti ljudi misle da je lako napraviti papire, dobiti izvođača, da izvođač radova ostavi garanciju od 300.000 eura, i da je to predizborna godina, da li bi njima bilo lakše ili lepše ili bolje da se uopšte ne radi. Ova godina nije bila predizborna, pa smo mi radili asfaltne puteve za 35 miliona, negde oko 8-9 kilometra, pa nije bila predizborna, pa evo mi radimo Dom kulture na dogradnju,
Pa nije bila predizborna, ako se sećaju ti isti ljudi koji postavljaju takve pitanje i komentare, ja nisam mogao da radim u godini da je mene jurila cela država, sva policija, uapsili me i onda na kraju kad sam sad dobio oslobađajuću da ja nemam ništa zašto su oni mene hapsili, držali, maltretirali mene i moju porodicu i firmu. Šta? To sam htio da vas pitam. Sudski postupak protiv vas je obustavljen praktično prošlog meseca. Tako je. Međutim, optužnica je podignuta protiv pet osoba, među kojima su, ako ne grešim, direktor javnokomunalnog preduzeća i još nekoliko funkcionera, pa čak i vaš rođeni brat. Kako to utiče na vas? Odnosno, kako to utiče na rad? Moj brat je punoletan i ja ne mogu da odgovaram za postupke i dela svog brata. Ne, pitanje moje je da li to utiče na vas? Neću da imenujem gospođu inspektorku koja je to namestila, ali i protiv nje podnosim krivičnu prijavu, zato što nijedna naučna transakcija tamo nije urađena. Znači, pojavila su neka dva računa, evo sad pričam nešto što možda ne bi trebalo. I bila je greška u jednom računu i taj račun nije povučen, ostao je tamo u knjigovodstvu, ona je našla taj račun, trebalo da se plati 100 dinara, ali je greškom knjiženo i onda je plaćeno samo 100 dinara i jednom je plaćeno, nije dva puta plaćeno. To je odgovor na ovo pitanje, praktično da su asfaltirane, već asfaltirane ulice. Tako je, a sve su kirnovali, sve su proverili, sud, odnosno više javno tužilaštvo naložilo veštacima i finansijskim i građevinskim i svima, i svi su odradili svoj posao, ne da sam ja našao veštake, nego je sud odredio. I po svakoj osnovi koju su oni radili ili nameštali meni da ja budem kriv za nešto što nema pojma sa životom, od toga nije bilo ništa. A ova priča da su praktično neke nepostojeće mašine bile angažovane i tako dalje? Pa ja ne znam da li može buldožer od 25 tone da bude nepostojeći, da li može da nadzorni organ potpiše nešto. Pa imali smo toga već u Kolubari, u priči o... Jeste, imali smo u Kolubari, ali Doljevac nije Kolubara, da se razumemo, u Doljevacu se sve vidi, Doljevac je najgušće naseljena opština. Šta je problem ove države, šta je problem svi u nas? Problem je što mi vidimo neviđeno. I što 10 puta ili 100 puta izrečena laž ovde postaje istina. Ako opština Doljevac i budžet opštine Doljevac se tako ponaša, i ako sam ja toliko loš rukovodilac, izvinite, molim vas, odakle 3 miliona meni za akvapark? Što drugi nemaju to, ako sam ja ovo, uštedeo sam za 2,5 godine. Uzeo sam kredit od AIK banke, što nije tajna, 150 miliona, i restu iz sopstvenih sredstava iz budžeta, uštedjenog novca. Neću da, upravo sam zbog toga rekao i uveo u ovu priču. Jel mislite da postoji neka politička pozadina, jer niste prvi funkcioner politički koji u Nišu i u regionu koji tvrdi da je policija montirala proces protiv njega. Ja sam. Jel mislite da ima političke pozadine? Ne znam šta ima, za mene policija ne treba da bude mehanizam politikanstva. Ne, a kad kažem politička pozadina, mislio sam na to, jel se desilo... Pa zar vam ne govori oslobađajuće i da je tužilac digao ruke s tog predmeta, da li je bilo i previše da se dolazi u mom selu, da se ulazi u kafiće sa duge cevi. Mislio sam na to, da li je vas, na primjer, zvao neko da se učlanite u vladajuću stranku, vi odbili pa vas onda uhapsili, da li su vam pretili možda time? Ne, ja sam neko ko se ne boji pretnje, ja da sam se bojao pretnje, ja se ne bi bavio ovime što se bavim. A šta se dešava sa vašom firmom? Vodogradnja je praktično, po toj firmi ste vi poznati kao Vodogradnja. Tako je, Međarci, firma postoji, firma radi. Vi ste bili sa svojim bratom, ako ne grešim, 50%, po 50% ste vi bili vlasnici. Međutim, to je izmenjeno nedavno, pre godinu dana otprilike, i od tada je praktično vaš otac. Tako je, moj otac je vlasnik firme. I on, koja je njegova uloga, mislim, koja je vaša uloga u toj firmi, ali vi dalje nešto radite u toj firmi? Ne, ja nemam vreme da se bavim svojom firmom, znači ja bukvalno nemam vreme da se bavim svojom firmom, odnosno sad više nije moja po redu. Po redosledu stvari trebalo bi otac da se odriči u korist sinova imovine. Zbog cele situacije sumnjao sam u sve i svašta, što i govori papir na kraju gde sam oslobođen, da je sve to bilo montirano, da se ne uništi firma koja postoji 26 godina, ja sam predstavnik 10 godina, firma postoji malo više, da se razumemo. I mnogo je tu rada, truda i svega ostalog uloženo, mnogo kredita. Nekad je bilo i 1,5 miliona kredita, nekad je bilo sad trenutno 400.000 eura tamo kredita, to niko ne vidi. A kako komentarišete, eto, opet to su neki komentari, da vaša firma posluje, vaša? Da, slobodno recite, nije problem. Vodogradnja. Tako je. Posluje sa opštinom, čiji ste vi? A što ne bi poslovala?
Ja se izvinjavam, što ne bi poslao? A s kim da poslao? Sa Vladom Republike Srbije da asfaltira puteve u Beograd, da? Pa čekajte, koliko imate asfaltne baze vi na teritoriji od Leskovca do Niša? Da li moja firma zapošljava 90 radnika? Zovite moja firma, kako hoćete nazovite. Da li neko pita da li ti radnici primaju redovnu platu, socijalno, penzijsko? Da li sam ja uzeo države podsticaje za to? Ili neko iz moje porodice nije? Da li je tamo trafostanica, placevi, zemljište, sve u vlasništvu? Jeste. Da li je država napravila put meni do firme? Nije. Ja sam došao na Poljanu i doveo struju. Tadašnjih 200.000 maraka je bilo dovođenje dalekovoda i trafostanica. To niko nije pitao. Jednostavno niko. A je li vam veruju građani posle svega ovoga što se izdešavalo? Sačekajte izbore, vidjet ćete koliko mi veruju i ne veruju. To je jedino merilo. Tu... Učestvovat ćete na izborima? A što ne bi? Pa neću valjda dozvolim da neko pusta nešto što sam ja radio, akvapark, pa mogu ja nešto da otvorim. 2004. ako ne grešim, bili ste kandidat na listi Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić. Tako je, lista meni ništa ne znači. U vremenu ste vi bili, samo vas pitam, u Novoj Srbiji i URS-u. Ne, vi nemate, kako je? Nemate ispravnu informaciju, ni jedna vaša, ni jedna novine, ni jedna televizija. Prvo, mi imamo stranku dole koja se zove Pokret za jug. I mi ne funkcionišemo kao G17 i URS i sve to što je pisalo, pisalo su obične gluposti. Proverite u APR da li postoji Pokret za jug, vidite tamo ko je deponovao potpis. I onda će vam biti jasno sve. Dakle, vi na izbor idete kao Pokret za jug? Ja na izbore idem kao Goran Ljubić Međarac. Niti kao Bogoljub Karić, niti kao Mlađan Dinkić. Znači, ja idem na izbore ispred svojih građana, svojih meštana, kako god recite. I ja njima odgovaram jedino za sve i nikom više. A neki predsednici opština, kada su, odnosno politički lideri, kada su formirali koaliciju u svojim opštinama, pa su formirali koalicije sa partijama koje učestvuju u vlasti na republičkom nivou. To su često pravdali time da je vrlo bitno da imate nekog u Beogradu. Kako vi radite? Jel imate vi nekog u Beogradu? Jel razmišljate vi o tome uopšte? Pa nisam. Ja sam bio crna ovca protekle dve godine. Zar vam nije jasno da me nisu skidali sa televizije kao da sam Bin Laden? Dobro, to je protekle dve godine. Šta je sa onim periodom pre toga? Pa u tom periodu su me spremali za ovo što se desilo, verovatno. Morate da shvatite jednu stvar, ja pričam iskreno, to nije dobro u politici, ja nisam političar, ja sam samo čovek, kako bi ja rekao, koji ima harizmu i koji zna šta hoće da uradi, da napravi, i ja držim do toga i obećao sam ljudima da će biti fabrika, niko nije verovao, rekli su mi da sam lud. Ovo trnje, bukvalno tako. Bila je ta fabrika, evo, bit će i sledeća, idući mjeseca se kreće, se radi novih 8.000 kvadrata, i tu će biti još 1.000 radnika zapošljeno, na našu sreću, i za grad Niš, i za opštinu Doljevac, i za Merošinu, jer svuda se ljudi zapošljavaju, ne samo iz opštine Doljevac, da se razumemo. I sirotinja nije samo u Doljevcu, sirotinja je i u okolnim opštinama. I ja nikad nisam potencirao da tu moraju da budu zapošljeni samo ljudi sa teritorije opštine Doljevac, jer to ne bi bilo realno i ne bi bilo ljudski. Da nama bude dobro, a da našim komšinama bude mnogo loše. Jer nije ni tebi dobro i neće ti biti dobro ako tvom komši nije dobro. Kaže naša stara izraga, drži mečku dok igra kod komši, ona za čas preskoči plot i dođe kod vas. A što se tiče, pitali ste me da li građani veruju u ono što ja radim. Ne, da li je uticalo da li je na njihovo poverenje vama uticalo to što ste bili hapšeni i privođeni? Ja verujem da nije. Na kraju ste oslobođeni. Jedino merilo toga će biti kad izađemo na izbore, da li je uticalo na nje ili nije. Ja mogu da lažem i mogu da slikam i mogu da se slikam iz ovih 5-6 kilometra puteva, i za škole, i za sve ovde što je rađeno, a sve to što je rađeno je neka cirka, kako sam vam malo pre rekao, tačno oko 3.560.000 eura. Da se razumemo, ja se nijednom nisam pojavio sa ničim. Za moju sreću i sa mojom ludošću, ja sam uspio da 2009. 10. ili 11. godine, kad smo to završili, da se ova trafostanica u Doljevcu napravi, to je počelo još tad, nije to od sad i od prošle godine kad se udario kamen temeljac. 110 na 35 na 10, to je 2,5 miliona evra investicija, gde su sredstva obezbedljena projekti, opština je dala to državni novac, ali opština je dala zemljište, opština je pomogla u svemu, a ja sam se borio, obijao sva vrata gore po Beogradu dok je došlo do toga da ta trafostanica se uradi u Doljevcu, da jednom taj problem sa famoznom tom strujom rešimo i da imamo 220 volti. Izborio sam se za to da se i reka 2,5 miliona evra iz Svetske banke dobije novac, sredstva, neki jeftini krediti, i da se pusta reka uradi kompletno od ulaza u opštinu do uliva u Južnu Moravu.
Pa i to se nismo slikali, pa i to nije pokazivano. Pa vi niste videli da opština Doljevac nije izašla s tim da se akvapark kopa, da se udara kamen. Nije, za akvapark sam ja saznao kada sam vas pozvao za ovaj tako razgovor. Tako je. Ali moram da vas pitam sada, gledajući vašu imovinsku kartu koju ste vi prijavljivali Agenciji za borbu protiv korupcije, vi ste 2010, 11, 12, 13 prijavljivali po 6, možda i više automobila. Od 2014. imate jedan jedini i to je sad i njega neću da Peugeot 106. Tako je. I ovde ste došli pešaka. Ne, nisam došao pešaka. Nigde ste se parkirali u gradu? Ne, nije sam se parkirao, došao sam autom, nego sam promašio ulicu kao što ste videli. Aha, da šta vozite da Šta vozim sad? Jer pitam vas zbog toga što malo čas u pripremi emisije ste prokomentarisali da Lamborghini koji se pominjao i za koji su mnogi mediji pisali da vredi 100.000 evra. Više je smetao vama nego meni. Ne znam što je vama čudno ako neko ima firmu 26 godina da vozi Lamborghini. Šta je to čudno? Koliko košta? On, 140.000 je plaćen sa carinom i porezom i plaćen je porez 38.000 evra na njega. Zbog toga vas pitam. I prodat je za 48.000 evra. Dakle, prodali ste ga? Tako je. Pa ne mogu od vas da vozim šta hoću. Moram da vozim šta se vam sviđa. I onda ću da vozim na strane tablice, kao i sam normalan svet. Na nemačke. I ne želim da neko dođe da mi uzne auto i da ga drži 3 meseca. Kako da se ja izborim? Šta da idem da se bijem u supu? Šta da radim? I sami znate šta se sve dešavalo, nemoj da ja vama sad pričam. Meni i moje porodici. Jel šta, bilo bi dobro da budem sirotinja, tako? Ne mogu da budem sirotinja. Ako ne znate, jednu informaciju, moj otac je bio legio stranac 16 godina u penziju. Bio je plaćeni vojnik. Govorite o poreklu, da kažem... Tako je. Imovine. Ne razumem šta znači poreklu imovine ako neko radi 26 godine, 365 dana u godinu. Iako firma... Ako firma, nađeno je u firmu, sa zadnje 10 godina ima 75 pare da se ne staže porez. Pitam zato što ima, mislim da se složiti da ima i previše privrednika koji rade i mnogo duže, a nisu uspjeli da zarade toliko para. Ne znam šta rade mnogo duže. Šta je ciljna grupa? Šta rade mnogo duže? 26 godine trojica iz porodice da rade, to je puta 3, koliko je? Radni vek. 26 ili 5 godina ako radite, puta 3 člana porodice, mi nikad nismo radili drugi posao. Glavno, vi sada vozite Peugeot 106. Ne vozim Peugeot 106, ja sad... Mene vozi sad vozač, dovezu me službenom Škodom, ne vozim ništa, znači nemam vreme u stvari sada da imam auto za sebe, doći će auto, auto je zadnji problem, ušlo su investicije, bili su ogromni krediti, sva dešavanja oko firme i moralo se da se prodaju auta iz razloga što je posao bio stao, direktna šteta nanese na moje porodične firme je negde oko 500.000 evra od svega ovoga se dešavalo, da vam ne pričamo o drugim stvarima, i da vam ne pričamo o osjećanjima u vašoj glavi kada vas neko stavlja na prvi dnevnik na Pink i na sve ostalo ste vi lopov, ne bi volio da doživite to. Jesu objavili svi ti mediji da ste oslobođeni krivice? Nemam pojma, šta bi ja mogu, šta mogu Željku Mitroviću, izvini, molim te. Šta mogu ja? Šta da ga tužim? Ko je njega dobio na sud, pa ću ja? Primer sam dao Željka Mitrovića. Hvala vam što ste bili gost emisije 15 minuta, a u kontaktu smo da vidimo da ispratimo sve ove investicije. Evo, budite sigurni da će ovaj akvapark da bude spreman za letnju sezonu i bit će tu puno još svašta nečega, a sad ja to planiram, ako da Bog, ako meni moji građani daju podršku da ja mogu i dalje da radim kao što radim sada, da nemam ja koalicije tamo, pa ovaj hoće 5 radna mesta, ovaj hoće 17 radna mesta, ovaj ćemo zaposliti snajku, neće da glasa, ovaj hoće ovo. I onda ti ne možeš da izneseš i zato se i u Doljevcu uspjelo ovako, jer kad nemate koalicije, vi ne morate ispunjavati nečiji spisak želja. Pa se nadam da će da i idući put bude tako da ja mogu da, ako ništa drugo, još jedno 2 bazena na ovom postojećem akvaparku, pošto pumpe su proračunate, da mogu da još dokače bazene, tako da mi imamo 4-5 bazena, tamo može da se smesti 3.500 dece, mladih ljudi i da se bave nečim što je normalno i zdravo za njihov život. Ne bi sad da govorim neke druge stvari, a ne da kako ustane sedne uz kompjuter ili celu noć provede na Facebook, što nije normalno i nije zdravo. Još jednom, hvala što ste bili gosti. Hvala vam. 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.